Pitali smo mladi par šta ih najviše frustrira pri traženju stana. On! I cenu. Šupe! I prst na bolju skolu. Buljim u 50 sajtova dnevno. I dok kliknem na oglas, neko se već uselio, bre! I dok kliknem na oglas, neko se već uselio, bre! A kad ćemo mi da se uselimo? Uselite se pre svih uz Sasomange nekretnine. Prvo mesto gde se pojavljuju najnoviji oglasi za nekretnine. Sasomange nekretnine, najbrži odgovor na stambeno pitanje.